znam, ko da možda nešto s internetom, ali stvarno ne mogu, ne znam, ništa mi ne pada na pamet. Znači, meni prvo zvuči zbog flat forme na neke cipele, iskreno. Flat forme? Nemam pojma. Otprilike, na šta vas asocira? Flat internet, brzi internet, nešto brzo. Flat forme. Ne znam točno, nisam sigurna. Nešto na internetu vjerojatno. Ne bi znala. Možda neka umjetnička način neki crtanja ili nešto, kiparenja možda. Flat forme, neke slobodne forme možda, ne znam, stvarno. Znači sve je dozvoljeno, ja bih rekla, ne znam. Otvoreno, ne znam, neograničeno, kao flat internet. Neka vrsta cipele povišene.